Hot devojke prave hot piletinu. Danas pravimo najukusniju ljutu piletinu na svetu. U pitanju je toliko sočan recept koji kada jednom napravite ćete ponavljati svake nedelje. Ovo je za ljubitelji ljute hrane, ali možete sačiniti po sopstvenoj meri. Da se razumemo, ovo je moj recept, samo se Sara prišljamčila ovog puta da pravi sa mnom da bi ispalo da smo pravile zajedno. Sigurna sam da i vi dobro znate da je Lea ovde odradila većinu kuvanja. Znači, pustite je, bukvalno devojka je došla ovde da se sredi, da se obuče lepo i kao pravi se da kuva. Inače, prvi put sam ovu piletinu probala kada sam došla kod Lee na ručak i ostali jedno 5 dana. Svih stvari koje sam degustirala, ova mi se dopala najviše. Molim vas, pišite nam u komentarima šta mislite ko je nama dolazi u goste pa smo mi pravile ovaj ručak i još se ovako lepo sredile. Ali ne znam da li da to pišete u komentarima ili da nam se ipak javite porukom. Nisu u pitanju oni ljudi za koje mislite da su bili. Ljudi, ipak smo dosadne. Na ručak su nam došli mama i tata. Nego, da li se vama sviđa recept? Ako ga istrubate, javljite utiske.